Dobro večer i moje poštovanje. Ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite politički magazin Oni kažu. Pretpostavljam da i sami znate iz našeg redovnog programa da je danas u našem gradu boravi ministarka kulture i potpredsednica vlade u tehničkom mandatu Maja Gojković. Pa ja pre svega imam zaista veliko zadovoljstvo da pozdravim gospođu Gojković u našu studiju. Zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledaoce. Hvala vama što ste mi omogućili da gostam na vašoj televiziji. Dakle, dolazite u Pirotu u jednom poprilično za Pirot interesantnom momentu kada je u pitanju kultura, s obzirom da smo u nedelji imali jedno gostovanje Zvezdara teatra u Pirotskoj galeriji, izložba Miće Popovića, sajam knjiga ovdje na trgu, što nekako čini mi se odgovara i toj nekoj vašoj tezi na kojoj ste vi insistirali na decentralizaciji kulture zapravo u Srbiji. Pa kako ste zadovoljni kako teče taj proces decentralizacije kulture? Očigledno je da je Pirot jedan od gradova koji može da ponese titulu prestonice kulture Srbije, jer toliko pažnje posvećuje kulturi i sasvim sam zadovoljna i tom formalnom saradnjom sa Ministarstvom kulture i informisanja, jer poslednji 5 godina preko 50 miliona dinara za zaista različite projekte koje je izdvojilo Ministarstvo kulture i informisanja, na koje je konkurisalo različitim konkursima i ustanove kulture i sam grad Pirot. Decentralizacija, to je jedan od strateških pravaca razvoja kulture u našoj državi i uopšte Vlada Republike Srbije je u ovom poslednjem sazivu, odnosno sastavu i mandatu, još više doprinela toj nameri i tendenciji države da se izvrši decentralizacija i da se život jednostavno ne odvija samo u Beogradu i u Novom Sadu, i to ne samo u oblasti kulture, nego vidite koliko se grade putevi. Danas kad sam dolazila ovamo u Pirot, meni je trebalo nekih rekordnih 2 sata i 15 minuta da dođem, a ranije su prosto vršene pripreme da kreneš negde na daleki put, što pokazuje da država radi na tome da nam svi gradovi i opštine budu blizu i dostupni, otvaraju se nove fabrike, nova radna mesta, a moj prioritet je bio da izvršim decentralizaciju i u kulturi. To znači da uz pomoć pre svega projekta Gradovi u fokusu, gde se izdvajaju znatna sredstva, 350 miliona i prošle godine i ove godine, i uz pomoć tog novca i pomoći Ministarstva kulture i informisanja sada se izgrađuju novi objekti kulture i adaptiraju i rekonstruišu stari širom Srbije. Imala sam tu privilegiju da u veoma kratkom roku, recimo, otvorim muzej u Vranju, koji danas izgleda zaista fascinantno i preporučujem svakom da ode da ga poseti i vidi. Pre toga, bezmalo 1 ili 2 dana pre toga, sam otvorila muzej marginalne i naivne umetnosti koji se nalazi u Jagodini, inače Republička ustanova kulture, koja sada posle godine i godina tavorenja slika i skulptura sakupljenih iz bivše Jugoslavije, ali iz čitavog sveta, preko 3000 eksponata možete da vidite u jednom potpuno novom, adaptiranom, ali i dograđenom novom delu tog muzeja. A da ne kažem da sada nije retkost da male sredine dobijaju jako lepe, prestižne domove kulture, biblioteke, kao što je recimo Doljevac. To je bilo nezamislivo u periodu do 2012. godine da država investira u jedan tako važan kulturni objekat za taj deo Srbije. Ili Ćićevac, ili u Vojvodini, recimo opštini Vrbas, gde smo se dogovorili da nastavimo izgradnju pozorišta koje je započeto još 2003. godine, pa kao da je potpuno zanemareno. Ali danas se nalazimo ovde u Pirotu i važno je što sam mogla da donesem lepe i dobre vesti i svim ljudima koji žive u Pirotu, ali naravno i gradonačelniku, da
su odobrena sredstva iz kredita koje je država prvi put uzela za objekte, za izgradnju objekata kulture, upravo za Pirot, za ovaj objekat koji je nekada pripadao vojsci, dakle dom vojske, koji treba da sada kada završimo pregovore sa investitorom koji je učestvovao na javnim nabavkama, da se odobri od strane Kancelarije za javna ulaganja i da za nekoliko meseci započnemo taj projekat. Ubeđena sam krajem 2023. godine da će Pirot imati jedan od najlepših domova kulture sa multifunkcionalnom salom koja će služiti i za pozorište i za bioskope. Sa 650 mesta je predviđeno da ta sala poseduje za koncerte. Zaista nešto što je trebalo ovom gradu, a vrednost, neka vrednost ulaganja je oko 2,5 miliona evra. Ja sada želeo bih da vas pitam, vi ste ministarka u vladi, ali dolazite iz Novog Sada. Novi Sad je prestonica kulture za 2022. godinu. Evrope, naravno. Da. Vi ste pokrenuli jednu inicijativu da se stvori prestonica kulture na nivou Srbije. Šta to praktično znači? Ja sam dokaz sam da se snovi ostvaruju ako neko uporeno svome poslu. A to je da sam 2008. godine kao gradonačelnica Novog Sada pisala zvaničnicima u Briselu sa pitanjem da li može jedan grad koji u državi koja nije članica Evropske unije da dobije ovu važnu titulu. Eto, 2022. privilegije da sada kao ministar kulture i informisanje potpredsednik vlade upravo ja otvorim i govorim na početku te manifestacije. To je bila ideja uz pomoć tog projekta da stvorimo naš domaći projekat Prestonica kulture Srbije i da pokrenemo takav projekat na svake dve godine. Biramo novi grad ili opštinu u Srbiji, izdvajamo mnogo veće sredstva za infrastrukturne projekte. Ovog puta je pobedio grad Čačak i oni dobijaju od države čak 300 miliona dinara i oni će uložiti skoro istu količinu sredstava ili nešto manje. I očekujemo od toga da na taj način izvršimo pravu suštinsku decentralizaciju, jer u kratkom roku na svake dve godine ćemo imati potpuno obnovljene, renovirane ustanove kulture i izgradnju nekih novog i da napravimo jednu dobru saradnju ustanova kulture u čitavoj republici koja će učestvovati u godinu dana u kreiranju programa i sadržaja ovog puta u Čačku. Ali time se podiže i nivo ekonomije toga mesta. Naravno, razvija se i turizam, jer danas bez povezivanja kulture i turizma ne možete da zamislite neki svoj odmor i treba naučiti nešto od evropskih zemalja i svetskih zemalja koje su odavno spojila ta dva resora. Iz toga se izvlači zaključak da je to veoma važan resor i da kultura i turizam više jedno bez drugog ne mogu. Jedna od država koja mogu da nam svakako bude uzor, to je Turska, koja je uveliko i mnogo toga je uradila na tome da svoje prirodne lepote, pre svega more, povežu sa istorijskim spomenicima, muzejima i sve ono što možete da vidite kada dođete kod njih. A u Grčkoj važi da su muzeji njihovi spomenici kulture fabrika koja nikada nije prestala da radi, jer to je suština uz lepote njihove obale koja im donosi važne prihode. I to je bitno za nas da raširimo te kulturne sadržaje širom Srbije. Danas sam razgovarala sa vašim gradonačelnikom i zašto ne bi Pirot konkurisao u budućnosti za jednu od ovih važnih titula i pokazao sve što ima. I vi zaista imate toliko manifestacija
imate i svoje osobenosti koje treba u toj kandidaturi istaći. Kad kažu Pirot, ja uvek pomislim i na pirotski ćilim koji zaslužuje da postane deo svetske kulturne baštine i mislim da treba raditi na nominaciji pirotskog ćilima, da ga svakako upišemo i na UNESCO-vu listu u budućnosti zaštićene nematerijalne kulturne baštine. Kada pričamo o tome i o povezivanju dakle sa turizmom, eto Pirot je prošle godine imao rekordan broj turista zbog stare, pre svega zbog stare planine, s obzirom da je bilo to čuveno zatvaranje zbog COVID-a, dakle nešto COVID situacija sa kojom se čovečanstvo eto susrelo posle 100 godina. Ali kad već pominjemo COVID, vi ste pomenuli već neke određene cifre. Kažu da u tim kriznim situacijama mi smo imali i ne samo Srbija, nego čitava Evropa i čitav svet, čuveni lockdown i zatvaranje na par meseci kada je svet zastao, da u tim kriznim situacijama možda najviše strada kultura. Kako ste zadovoljni sa budžetom koji, uprkos velikim ulaganjima koje je država morala da ima u neke druge oblasti, poput privrede, zdravstva, jer to su činjenice bili prioriteti u takvim situacijama, kako ste zadovoljni sa budžetom za kulturu? Najviše stradaju ljudski životi. Nakon ljudskih života svakako jedna od žrtve uz ukupnu ekonomiju je svuda u svetu bila i kultura, i tu će se složiti svi ministri kulture kada razgovarate sa njima. Ali naša država je, vlada Republike Srbije pokazala neverovatnu sposobnost da se suoči i sa problemima. Pre svega, zahvaljujući naravno i dobrim međunarodnim vezama i umešnosti predsednika Aleksandra Vučića, mi smo bili jedna od prvih zemalja koje su imale sve vakcine neophodne za borbu protiv ove opasne bolesti. Vi se sećate momenata kada su ljudi iz zemalja evropskih država dolazili kod nas, ne bili se vakcinisali. U isto vreme su izgrađivane i bolnice i nabavljene opreme i respiratori. Zaista se pokazala jedna izuzetna umešnost da se suočimo sa tim. A sa druge strane, mi smo država koja je opet samo jedna od pet evropskih zemalja koja je uspela vrlo brzo da otvori ustanove kulture i da građanima pružimo mogućnost da uživaju u kulturnim sadržajima, jer onim zatvaranjima koji su doduše u Srbiji veoma kratko trajale, kada poredimo da su evropske zemlje bile do pre nedelju ili dve potpuno zatvorene sa velikim restrikcijama koje traju još delimično u nekim zemljama i u nekim gradovima. I mi smo uspeli da stavimo i umetnike na prioritetnu listu zajedno sa novinarima, na listu na kojoj su bili zdravstveni radnici ili radnici recimo koji rade u obrazovanju. Naša država i naša vlada je odlučila da to budu i umetnici, zato da bi otvorili ustanove kulture za građane, i to se pokazalo kao dobra mera, uz naravno pomoć svim umetnicima koji nisu mogli da rade u to vreme u punom iznosu, kolike su im bile i plate, ali smo u saradnji sa mnogobrojnim udruženjima jednako to učinili i za ostale umetnike. A kada se gleda globalno ceo budžet Ministarstva kulture, kako ste zadovoljni? Da, zadovoljna sam zato što, kažem, u svim ovim okolnostima velikih ulaganja države i naravno i pomoći ekonomije, jer mnogi nisu mogli da rade u to vreme u punom kapacitetu koje se radilo pre COVID-a zbog bolovanja i zatvaranja, 1,2% ukupnog budžeta je izdvojeno za Srbiju, za kulturu, i to je prvi put u modernoj istoriji da smo prešli onaj evropski zamišljeni prag koliko Evropa traži da se izdvoji za kulturu jedne države. I moram da pohvalim vašu lokalnu samoupravu i vaš grad, jer sam čula danas na sastanku da Pirot čak izdvaja 10% od svog ukupnog budžeta za kulturu. Ja kažem 1,2% države, i da vidimo koliko izdvaja autonomno pokrajina Vojvodina u svom budžetu za kulturu i sve lokalne samouprave. Ja sam ubeđena da Srbija nema razloga da se postidi, baš
naprotiv, bude ponosna ovim vremenima koliko uspeva da izdvoji za kulturu i uz pomoć tog budžeta koji je 16% veći nego prošle godine, dakle 2 milijarde dinara imamo više, uspećemo da uradimo mnogobrojne infrastrukturne projekte, ali kroz različite oblike konkursa da pomognemo našim stvaraocima, pre svega dakle, u svim oblastima umetnosti, a posebno su ulaganja još koja su vidljiva za filmsku i audiovizualnu umetnost i u tome mislim da smo zaista na prvom mestu u mnogo širim okvirima nego naš region. I tu smo odnosno na prošlu godinu za 22. godinu podigli podsticajna sredstva za još jednu milijardu više, plus sredstva koja izdvajamo da bi Filmski centar Srbije mogao da poverene poslove obavi, a to je da raspiše konkurse i da pomogne filmskim stvaraocima da počnu da snimaju svoje filmove. Pomenuli ste otvaranje nekoliko muzeja, Vranje, Jagodina. Ipak nekako mi se čini da je centralna stvar tokom vašeg mandata, to je ponovan početak rada Narodnog muzeja u Beogradu kao jedna od daista možda krovne ustanove kulture. Da, pre mog mandata, ali u mandatu vlade Republike Srbije, ono je otvoreno dok je još predsednik Vučić je bio, čini mi se, predsednik vlade ili je izabran neposredno, mislim da je izabran, da je izabran za predsednika država. To je bila njegova inicijativa da se konačno završe radovi na Narodnom muzeju i Muzeju moderne umetnosti Srbije, koji su potpuno nepravedno 15 godina bili zatvoreni. To je neverovatno da neko ima ideju da zatvori muzeje koji su od nacionalnog značaja, koji nisu beogradski muzeji, to su muzeji koji pripadaju svakom od nas, jer tu se nalazi značajno kulturno blago naše države i zaista sam mu zahvalan na tome što je ove dve ključne ustanove da su završeni radovi i da su otvorene. I u tome je razlika, ja to otvoreno govorim, u tome je razlika između političkih stranaka i opcija. Imali smo do 2012. očigledno i ministre kulture koji su učestvovali u zatvaranju ova dva muzeja. Nisam čula glas njihov protiv. I ono što se dešavalo i dešava od 2012. godine, da su otvoreni ovi muzeji, ali da se nije stalo na tome. Evo, kažem, u vrlo kratkom vremenu nekoliko muzeja je otvoreno, rekli smo i u Jagodini i u Vranju i mnogi, mnogi muzeji počitavaju i Srbiji, ali planiraju se i započeti su novi kapitalni objekti ovoga tipa. Dakle, posle 58 godina, prošle godine je doneta odluka da se Istorijski muzej Srbije dobije svoju zgradu. Koji je također vrlo značajan za kulturu. Tako, ne postoji država u svetu koja nema Istorijski muzej i koji prikazuje istorijat države i to je ona stara železnička stanica koja izgleda predivno, sama po sebi je spomenik kulture koja se nalazi na Savskom trgu, ukrašenim sa prelepim i monumentalnim spomenikom tvorcu srpske državnosti. Tako da očekujemo da radovi započu negde polovinom jula meseca. Sutra će vlada Srbije doneti odluku da se taj prostor čitav usmeri i opredeli samo za Istorijski muzej Srbije. Radi se projektovanje, izgleda polovinom jula bi trebalo započnu radovi, zbog zaista impozantne građevine. Krajem 2023. godine vas pozivam da otvorimo ovaj prelepi muzej, prelepo zdanje, a u planovima je naravno i da se odužimo na pravi način velikom svetskom naučniku, naravno Srbinu, Nikoli Tesli, čija je porodica zaveštala sve predmete, zapise, sve ono što je Nikola Tesla posjedao, pa čak i krevet u kome je umro, Beogradu i Srbiji. Mi treba da mu se odužimo, napravimo zgradu
novu zgradu muzeja koja će moći da prikaže sve to, pa i mnogo više. Možda se razmišlja i o nekom Beogradskom naučnom centru Nikole Tesle, gde bi mesto dobili i svi ostali naučnici koji su zadužili i Srbiju i čitav svet. Bližimo se polako kraju emisije i moram da vas pitam, Srbiju za desetak dana praktično očekuju novi izbori, predsjednički izbori, parlamentarni izbori. Koliko u tom nekom predizbornom bloku kada krenu izbori i u kampanji zastanu neki planovi za budućnost? Kako je vaše iskustvo? Ne zastanu planovi za budućnost. Mi radimo, iako smo u tehničkom mandatu, ali imamo dakle svoje zadatke i svoje planove. Kao što ste videli, pre nekoliko dana je otvorena železnica Beograd-Novi Sad i taj projekat je završen. Za 33 minuta sada mogu da odem iz Beograda svoje kući, što je bilo nezamislivo. Poslednji put sam vozom putovala nekih 90-ih godina. Tako je. I to je simbol napretka Srbije, taj Soko i taj brzi voz. I radujemo se što se nastavljaju radovi na pruzi i da ćemo neko vreme moći tako jednako da putujemo i u Evropu i u Budimpeštu dokle ide ovaj projekat. Rade se putevi, rade se škole, grade se bolnice, kao što ste videli, i klinički centri su završeni, i Dedinje 2 i klinički centar u Beogradu i u Nišu, u Novom Sadu se uveliko radi drugi blok. Zaista pripadam političkoj opciji, stranci, Srpskoj naprednoj stranci, koja ne samo da u kampanji govori o tome šta je urađeno u poslednjih 10 godina, nego govori i o svojim planovima. Jedan od planova koji je važan za sve građane je svakako da sada kad smo postigli političku i ekonomsku stabilnost, slobodno možemo da obećamo da će nakon 5 godina prosečna penzija biti 500 evra, prosečna plata 1000 evra, jer to je obećao Aleksandar Vučić, čovek kome možemo da verujemo, jer sve ono što je obećao prilikom dolaska na vlast i izborom građana Srbije, da on bude taj koji će voditi našu državu, on je sve to ispunio. Tako da sve ono što danas planira da se uradi i kaže, i to će biti ispunjeno. Za kraj da vas pitam, što očekujete zapravo od izbora? Šta će se desiti tog 3. i 4. uveče? Očekujem da će građani Srbije izaći na izbore, učestvovati u ovom važnom procesu za našu državu, i ubeđena sam i sigurna da će građani Srbije birati ispravno, birati zrelo, jer izbori nisu ni igračka, ni kocka, niko neće glasati za nekoga ko će ga vratiti u prošlost ili u neizvesnost, nego će glasati za listu koju predvodi Aleksandar Vučić, i glasat će za predsednika Aleksandra Vučića, jer ono označava mir i stabilnost, a to je ono što je danas i Srbiji i svetu neophodno. Hvala vam na vremenu koju ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Hvala vam. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. U ime ekipe koja je realizovala emisiju, ja vas naravno pozdravljam i pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno.